Idemo. Zašto vi žuriti? Sad će biti ručak. Pa, moramo da se vidimo sa nekim prijateljima, ali vratit ćemo se na vreme. Mišo, da budeš dobar i nemoj opet da se preždereš dedom. Ama nije života mi. Pa samo sam mu dao vitamine, jer tako ljubite deda. Samo smo nešto meznuli i pisnuli kod šarana. Daću ja vama šarana. Tata, nemojte, ovog puta ću se stvarno naljutiti. Ama ne brini. Evo da prihvatite vi. Ne brinuti za Miša. Čuvat ću ga. Auf Wiedersehen. Mišo, čao, čao. Fide. Stižao mi za ručak, Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ćao. Auf Wiedersehen. Sad ću ja jedan sok za moja Miša. Jaši. Evo vitamini. Miša! Šipa! Gde vi sakrili? Sad oni nas čekuju na ručak. Svi vitamine. Njih čekati još malo. Posle ćeš opet reći da su moji roditelji krivi. Isti pojde da Mila. Ne, nije tako. This is